Danas smo izabrali jedan lepi sunčan dan za jednu odličnu manifestaciju, dan bez automobila, koji se danas se rade pripreme u saobraćajnom školskom centru. Tu su predstavnici, znači dečice iz svih osnovnih škola koje se takmiče i koje će dobiti prigodne nagrade na kraju. Ja bih htjela da se zahvalim pre svega školi Sveti Sava i direktoru Marijanu, budući da se oni zaista trude da saobraćajni školski centar funkcioniše uprkos otežavajućim okolnostima. Dakle, moj stav je da saobraćajno školski centar treba da radi, jer je jako bitan pre svega zbog bezbednosti dece. Svi vidimo koliko puno automobila ima na ulicama. Ja sam dobila informaciju da čak u Pirotu postoje 18.000 registrovanih automobila. Dakle, kad vidite u odnosu na broj Piroćanaca, građana, onda vidite da čak u četvoročlana porodica ima više nego jedan automobil. Pirot je ranije bio poznat po puno bicikla na ulicama i mislim da bi trebali da se vratimo tom imidžu grada zbog zdravlja i zbog bezbednosti dece. Takođe je informacija koju sam dobila da zadnjih 20 godina nijedno dete nije nastradalo u saobraćajnoj nesreći u Pirotu. Takođe mislim da je tu zaslužan saobraćajno-školski poligon, budući da se obavlja obuka predškolske dece i prvaka. Tako da sa tom tradicijom, uprkos otežavajućim okolnostima, dakle nefunkcionisanja saobraćajno-školskog centra u onom smislu kao ranije, već u vidu projekata ćemo raditi i ove godine zajedno sa, dakle, lokalna samuprava uz podršku osnovne škole Sveti Sava i Udruženja Stara planina.